sa naogradom. Mnoge obaze od... Čestitam! Ćao! Sretan bude! Da vidimo! Sljedeći će doći drugi žuja Zorana! Nije Boris. I Boris! Pusti ga ovdje, jebe! Ja ću ovaj... Koji? Koji je? Ja ću i žuja. Koji? A plavka. Ovo je Boris. Bolje udara, ovo će drugi Boris. E, da vidimo sada. Boris se bahito nosiću. Gde je tata Zoran? Izgubio se negdje. Mora da vozi nekoga. Eno žuje. Ide prvi. Jeke i Frankovića i... Čeka ga žuja. Borisa. Tanasića. Žujo! Publiko, pozdravimo! Farta gonjala ga! Publiko! Ovo će biti! Goda! Goda! Joša! Joša će Borisa! Ukoko! Ovo ljudi, prašina, ništa se ne... Da vidim rol, a jes prašina. Najbolja borba do sad. A, bit će dobro se. Joj, ako sad pobjedi Žuja, ovo da transfer godine. Dobra je veza između dva imenjaka, dva žuja. A sigurno je dobra veza, tako je Boki, tako je. I Vjeko Frankoviću, gospodine! Žuja! Jebo, ajte, agrlo mi se. Ode sam da se pomoći. Ode, ne, ja smo izmijem. Jesi je kurac. Ljubit napada, malo. Opa, dobra! Opa, dobra! Dobre, Žuje! Dva imenjaka, suvereni! Dobra je na treća, ali... Šta ja rekao sam njega? Ko ima? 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 Ajmo, Gerči! Ajmo, ćemo mi je. Ajde. Ne. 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 Evo je ono, za kamermane, za fotoreportere, Blažević i Polja Bosovača, danas se ima šta zabilježiti. Uođi, sve ozvani. Uođi, sve ozvani. Uođi, ovdje kad se njeće, naravno, svoje. Uođi, nema rizovići. Jedan dobar slogan je i današnjeg našeg sponzora, Žuja je zakon! Ajmo, žuti! Danas mi sam telefon pucao. Nije dobro, ali... Ja ću izvijek.
Oni su udesni. Kaže ocer za sve gledalce, pozdrav od mene. To je to. Ajmo, Baki! Ostanite na svojim mjestima! Idemo, Baki! Ostanite! Kako čovjek ostane netaknut? Ostane...